O zvezdama Granda, ko se s kim druži, ko se s kim ne druži. Sve to je bilo plasirano manje više od... Grand je vodio računa o medijima. To mora da se... Ali neke priče su bile nezaustavljive. Prosto čelnici nisu mogli da zaustave priče. Tanja i ja u svađi, mislim, što uopšte nije. Ali je jedna istina da Tanja i ja smo različite. Nikad nisu mogli da budemo... da se mi družimo intenzivno. Da budete prijateljice. Tako je. I to nije ništa nenormalno. Mi smo samo stavljene kao jedine dve ženske osobe i sad, hteli ne hteli, mi moramo da nastupamo zajedno. Poštovanje je bilo i s jedne i s druge strane. Ali jedine s kim nisam razgovarala godinama je Nemanja Nikolić. Eto, da. To, na primjer, niko nije znao. Da, da, da. Jer je uvek fokus bio Tanja i ti. Tako je, da. U suštini za kulise je nešto drugo bilo.